Prvo ove nedelje imat ćete priliku da dobijete neke vesti vezano za novac, imovinu, prostor u kome živite takođe. Posete neka prijatelja nekih vaših može da se dogodi ovih dana i to će vam onako baš prijati. Ti prijatelji će sa sobom da nose ili neki lep poziv, pozivnicu ili neku vest koja će vas negde obradovati. Takođe sad ovih dana možete da upoznate i interesantnu osobu ukoliko ste single i tražite partnera, znači romantičnog sad. U ovom periodu možete da ugledate onako baš bukvalno interesantnu osobu, nekoga ko će, kome ćete se vi svideti takođe, pa ćete možda preprimetiti to da se toj osobi dopadate, pa obratiti pažnju, pa videti da je ta osoba neko ko takođe želi da vam se približi, jer već gaji neke emocije prema vama, dopadate mu se, znači kako ide to upoznavanje, vidjet ćete da imate dosta nekih zajedničkih tema za razgovor, dosta nekog zajedničkog iskustva i da ste negde vrlo kompatibilni vi i ta osoba. Znači, ovo može biti neko ko je stvarno spreman da se obaveže onako emocionalno na duži rok. I neko ko želi da uspostavi čvrstu i stabilnu romantičnu konekciju sa vama. E sad, vidimo neke druge stvari i porukice koje se mogu vidjeti iz ove postavke. I to ovako, prvo i pre svega što se tiče novca samog neki rakovi će se baviti sada pitanjima vezano za baš onako nekretninu, prostor neki u kome živite, provodite dosta vremena. Tako da ako je tu bilo potrebno da se nešto rešava, dograđuje, renovira, da se sređuje možda i neka papirologija ili da se na neki način unesu neke promene, vezano za to, sada ćete se time baviti. U najmanju ruku ćete praviti planove kako da izvedete u narednim mesecima te neke promene, znači te neke radove, ako ih je potrebno uraditi. Neko od vas će sada možda menjati neki nameštaj, na primjer, ili raspored prostorija, znači možda neka sitna promena sada može dosta da znači, ili promena boje neke, recimo, zidova i slično. Da, drugi od vas će se baviti onako baš imovinom, tom nekom malo većom koja postoji, znači u vašem životu, ako imate tako neku nekretninu, možda neka kuća na selu ili nešto, sad to može da bude aktuelno u ovom periodu, znači da se bavite tim nekim pitanjima. Sada možete takođe da pronađete neki dom recimo za iznajmiti ili da vi sada iznajmljujete nešto što imate. Bilo da je u pitanju neka zgrada, prostor, garaža neka ili može biti čak i neki, ne znam, predmet sad. Ne znam kako to može da se ostvari i kako to ide, ali nešto može da se iznajmi i da se time dođe do neke zarade. Takođe, ovako, dobro, mislim ovo je verovatno da se ne odnosi na sve, ali ovde što vidim kao porukice, to je da nešto, neku promenu u ishrani koju ste vi uneli u nekom prethodnom periodu je bila jako dobra za vas i sada viđate onako neke dobre rezultate. Znači nešto što ste očekivali da vidite kao željenu promenu pre par meseci ili do godinu dana unazad što ste uneli kao neku novu naviku, sada vidite taj neki rezultat kome ste se nadali. Eto. Većini vas je ovo na polju ishrane, mada i dnevnih aktivnosti, fizičkih aktivnosti, međutim, može nekima od vas da bude i neka promjena na polju novca, recimo ako ste nešto, ili zarađivanja, ako ste nešto počeli pre otprilike godinu dana, sada viđate taj neki rezultat, znači postigli ste željeno sad ovih dana što se kaže. Takođe neka tuga dolazi svom ono, kraju, znači i nekom čekanju dolazi kraj. Znači ako ste očekivali neku priliku da vam dođe neku osobu, da vam dođe, znači sad će vam ta osoba doći, taj glas će vam doći, otvorit će vam se ta prilika za to nešto što ste čekali i očekivali. I ovako još neke porukice da vidimo. Imate neku sigurnost i stabilnost. I ovih dana ćete se baviti upravo sa tim nekim stvarima i pitanjima vezano za bukvalno vašu neku osnovnu sigurnost i stabilnosti, pa vaša imovina, vaše zdravlje, vaše emocionalne konekcije i slično. Doduše, time će se baviti, koliko vidim, i drugi znaci zodijaka, tako da ćemo se verovatno mi svi u jednom trenutku zapitati ono i proveriti ono gde smo
u nekoj našoj poziciji koju zauzimamo u našem okruženju, u društvu, među prijateljima, među porodicima itd. i koliko je, da kažem, čvrsta, sigurna ta neka naša sigurnost i stabilnost, pre svega emocionalno, a drugo i konkretno realno. Znači, koliko je naš novac siguran, koliko su naše konekcije sigurne, koliko je naša emocionalna, da kažem, relacija stabilna, sigurna, koliko donosi zadovoljstvo nama i našem partneru i stvari tog tipa. Takođe, sada ćete pronaći i način da popravite nešto što je možda neophodno da se popravi. Sa druge strane, vaša neka popularnost sad može porasti onako prilično, tipa da budete ono kao lansirani baš i više od očekivanog u poslovima nekim vezano za javnost i eventualno nešto ako radite preko interneta ili radite sa nekom većom grupom ljudi. Znači, gde je potrebno da budete popularni, da se za vas čuje, za vaše usluge, vaš proizvod i sl. Znači, sada dobijate ono priliku za ekspanziju i to onako baš malo veću u javnosti. Također, sad možete da potpišete neki vrlo interesantan ugovor ukoliko se bavite upravo tim nekim javnim poslovima ili ima vaš posao veze sa onom većom grupom ljudi. Imate sreću i veliki uspeh. Kao što sam rekla, neki od vas će stvarno napraviti neku veliku promjenu, znači zato što ćete sada ili ući u tu neku ozbiljnu vezu sa osobom koju ste ono kao odnedavno upoznali ili ćete sad upoznati tu osobu sa kojom ćete izgraditi baš dugotrajnu stabilnu vezu. Znači neka velika, onako baš dosta veća životna promjena je tu aktualna ovih dana ili u ovom nekom periodu. Ili se sad pokreće nešto što će doneti do neke velike, sretne, lepe promjene na bolje u vašem životu generalno. Bilo da je ova promjena u karijeri ili u nekom ljubavnom statusu, pa to ono i društveni status, znači bili ste single pa sad više niste ili nešto tog tipa. Definitivno, kažem, sretan početak može biti i proširenje porodice nekim od vas ako ste to želeli, ako je to ovaj vaša neka životna faza, početak novog posla, nove veze ili nečega. Znači ovi dani vama donose nešto veliko, lepo i sretno kao promjenu u vašem životu i ta promjena će tu biti onako baš duži, koliko vidim, niz godina. Znači ovo je neka velika, lepa, sretna, dugotrajna promjena koja biva aktuelna sad. Znači nešto jako bitno se dešava sada, ovih dana. I to su sve promjene sretne i na bolje. Znači ovo je rast, razvoj, sreća, uspeh, povećanje popularnosti, privlačnosti, uspostavljanje bitnih konekcija, bitne stvari i na polju porodice, znači ili prinova u porodici, proširenje porodice ili početak zajedničkog života. Ako ste bili single pa ste se viđali sa nekom osobom, znači učvršćenje veze, pravljenje planova za budućnost i preduzimanje nekih konkretnih koraka. Znači ovo nije samo u mislima, ovo bih ja voleo i te do ne, ovo je nešto što se sada konkretno dešava, ali kažem baš velika neka životna promjena na bolje vam dolazi. Ovih dana znači će se ili to dogoditi ili se sad iniciraju neke stvari koje dovode do te neke velike, lepe, sretne promjene na bolje. I ovako još nekih par pitanja. Da li možda krivite nekoga za nešto, da li možda krivite sebe za neke prethodne, da kažemo, neuspjehe. Ovo često može da bude ova situacija, pogotovo u ovoj kombinaciji, znači velika lepa promjena i ovo je nešto u šta se vi upuštate i nešto što vam ono donosi veliki osjećaj zadovoljstva i veliki napredak u životu generalno. I sad je to ona situacija kao da sam sad znao da je ovo tako dobro, ja bih još i ranije. Međutim, ranije možda niste bili spremni za to iz nekih određenih razloga. I također, gde se plašimo da se može znači, čega se bojimo da ćemo izgubiti? Znači, pošto su, kao što smo vidjeli na početku otvaranja, gde su bila aktualna pitanja, kao što su i svima nama negde ono osnovna neka sigurnost, šta nama pruža osjećaj sigurnosti? I konkretno, više taj osjećaj je negde bitniji nego konkretno, ali kažem, bavit ćemo se i konkretnim stvarima koje nam daju, da kažemo, realan utisak sigurnosti, realističan. Tako da, čega se plašite da ćete izgubiti? Znači, šta je vaša najveća vrednost? Šta vam je najbitnije kao vrednost u suštini u vašem životu? Sad, ovako situacija gde pri pomisli, znači da
Znači, šta je vama najbitnije i šta za vas ima najveću vrednost? I kako to možete na neki način osigurati, zaštititi, čemu trebate više da posvetite pažnje, da ga negujete i tako dalje. Neki odgovori će vas možda i iznenaditi. Onako vas same. I ako ne znate ono kao tačno šta želite i volite, znači ovdje karta, evo ponavlja se opet pitanje, kaže kad biste mogli onako iznenada da dobijete ostvarenje jedne jedine želje, znači sad svako od nas ima spisak nekih želja koje bi volao da mu se ostvare, e sad kad biste onako mogli iznenada da dobijete ispunjenje jedne jedine želje, kao sad odmah, šta bi to bilo? E sad, taj odgovor, kažem, može malo i da vas iznenadi, ali naravno, pitanje je, znači, sad na vama, da li vi možete sad nešto uraditi konkretno da biste se fokusirali na ostvarenje te vaše želje? Znači, šta je to što vi možete da uradite sada? Ili šta kad biste znali ono kao sigurno, ako je to neka malo veća želja, da recimo za 5 godina od danas možete da dobijete ostvarenje te želje, ako ste sad u ovom periodu nešto radili, jel, spremili se za to ostvarenje, znači ako imate neku želju za koju mislite kao da nikad ne biste mogli da nije baš toliko realistična, jel? Pa šta ako jest? I tako, znači šta vi možete da uradite da podržite sebe i ostvarenje tih nekih vaših želja i snova. Sada ako nemate nekih specijalno velikih želja, onda ok, onda svaka vam čast, vi ste pronašli ono veliku životnu mudrost. Znate kako se u životu uživa, znači da vam je sve negde ok i da ste prilično zadovoljni onim što imate i na vama je samo da negujete sve ono dobro što postoji u vašem životu. I evo, još jedna dobra stvar, da imate sve ono što volite, znači sve osobe, sve situacije, sve ono u čemu uživate, sve ono što vas čini sretnim i zadovoljnim u životu. Također, ako praktikujete neke ono tehnike tipa zahvalnosti i tako dalje, u ovom periodu može da vam da onako dosta dobar rezultat. Eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.